Uđi, ajde zovem te posle kafe. Te si pičko, sinoć se ti jebao žena. Izdrkam ti ga u bradicu. Evo one tabele sam uzeo iz nacionalne kladionice, razumiješ, ona debela pička i mater, nego nabijem pola sata mi drka na šalter. Evo ja bi, pravo ti kaže, išao Manchester protiv Liverpoola iz Londona. Jebem te u glavu ćelavu. Nema ti ćelavi pokaže pitona. Jebi ga, pitona, kurac pitona, posle nema piton. Znaš šta ti kažem, ovde mi potpisala pička i mater, dok potpisivala, znaš. Dok potpisivala kartone, sise, znaš kakve su, plate, da, to ti pričam, znaš kako, u krug bridu. O, dobro su oni u krug, ma debela bre, mislim, mogu ja da ga metnem i sise, znaš i to, ali u dupe bre ne može bre, znaš koliko dupište, džabe ti skidaš naočar i sad se brišeš se. Ali pogledaj kroz prozor, džabe, pa možda je vidiš kroz prozor, možda je vidiš. Ja bi je jebao. Muški bio je gurno pitonu u dupe. Ej, sad pitona bio je gurno, ja bio je gurno. Znaš kako dupe to može da podnese, to kad zapneš svom silinom, to nema da nema, samo može da ne stane. Slušaj, ja znam, vidio sam na kampu kako ti karu imaš, moja veća života mi, evo kuma mi, ti si mi kum, jebi ga, kara prva klasa. Jeste, kurac malo. Dobro, to će da potvrdimo. Da, evo se tvrdi pa si ga video. Nisam ga video, nisam gledao tvoju karu. Ne može to da se vidi, pa on ne može da se vidi, on samo u leće da stigne. Veliki je to špiclo, ja kad ti kažem, babu mu jebim. Daj ne seri. Taj gde nije prodro, ovde mi došao jednom, znaš koliki je. Bože, kakve sise i on veliki. Znaš kako, pa izađe napolje na trotoar, vuče se. Šta se vuče, bre, nemojte ja da vučem. Kako se ne vuče? Ti vuče. Stani, pogledaj, ja budem izašao napolje i ima svi da popadnu. Či popadio. Smrde ti noge, bre, truješ me, odajde izađeš iz kancelarije. Nemoj, kume, ja ću se naljutim na tebe, ja ću života mi, evo ću se naljutim na tebe i na tvoju ženu. Nema ti moju ženu šta da diraš, ti ubrijam bradicu tu, ako još jednom priđeš moje žene. Znaš, zapamti, samo je jedno bitno, a to su dve stvari, red, rad i disciplina. Al pazi, ako priđeš moje žene, ode bradica. Ne samo bradica, celu glavu ću ti obrijam na ćelavo, će budeš ki ja, da znaš? Mrš napolje. Dobro, kume. Nije dobro, si najbeš.